Koliko imaš godina, koji si razred? 12 u 6. razred. 6. razred. Jesi li sada prvi put na tenisu? Ne, pa ja sam trenirala tenis još 3 godine, mislim. I evo Božićna škola, opet prilika pa da se malo rekreiraš. Poigrala, mislim. Šta ti se sviđa u tenisu? Pa, volim lepo, baš, kako ti kažem, pa lepa je igra, dugo se trči, pa to mi se sviđa baš. Generalno zdravo je, jel tako? Da. Reci mi, hoćeš li nastaviti da se baviš tenisom i posle Božićne škole? Ne znam, vidjet ćemo. Jel ti se sviđa da provedeš raspustu na ovakav način? Da, pa baš je lepo da se podsjetim starih dana. Koliko ti imaš godina? Isto, 12. 12 godina. Da li si sada prvi put na jednom treningu tenisa? Jesi. Jesi? Da. Kako ti se čini? Dobro. Jel teško? Ne. Zahteva kondiciju? Da. Jesi ti spreman? Da. Kaži mi, šta je ono što te posebno privlači u ovom sportu? Pa najviše trčanje. Trčanje, sportske aktivnosti, tako. Reci mi, hoćeš li nastaviti da se ti ne baviš i posle Božićne škole? Da.